Generalni sponzor emisije Nodol. Au jebe. Guardi noge. Ne stvorimo, majke. O Bože. Pobedi vazduh, pobedi zemlju, pobedi vodu, postani vitez iz blata. Dobar dan, poštovani gledaoci. Počinju još jedni vitezovi iz blata. Danas ćemo imati specijalnog gosta koji će nam objasniti kako su se sagradili ovi divni poligoni i koliko je vremena potrošeno za tu gradnju. Pored mene je Hvala publiko, hvala puno. Hvala puno. Pored mene je gospodin diplomirani inženjer arhitekture, gospodin Mića. Da, dobar dan vama i vašim gledalcima i vitezovima iz blata. Dobar dan. Recite mi, Mića, koliko vam je vremena trebalo da napravite ove poligone i kako je sve to teklo? Je li sve bilo u, kako se kaže, u redu? Pa sve bilo poteškoća? Bilo je poteškoća, ovde je bilo obična bara, bilo je jaki vetrova, 4,5 meseca smo, na zdravlje. Izvinite, istina, dalje. 4,5 meseca smo potrošili na ovim poligonima, ja i moji ljudi. Radili smo danju i noću. Koji materijali su korišćeni, izvinite? Pa najviše češće je korišćena zemlja i pesak. Najčešće češće, jel? Zemlja i pesak. Dobro. I to je to? To je to. Koliko ljudi je radilo na ovim poligonima? Na ovom poligonu je radilo preko 25 čovjeka. Preko 25 čoveka. Dobro. Jesu svi plaćeni? Da, jeste, svi su korektno plaćeni i sad su tu ovde sa nama. A klopa je li bilo uredno 3 puta dnevno? Da, 3 puta dnevno hrana i normalno bez alkohola. Hvala puno, gospodine. Vidjet ćemo se mi još i ove informacije su nam bile neophodne. Hvala i vama. Počinju vitezovi iz blata. Dobar dan, Žarko, tebi. Dobar dan i vama, dragi gledalci, kraj malih ekrana. Vi upravo sedite i gledate nevjerovatan šou Vitezovi iz blata. Reci mi, Marinko, da li si primetio arhitektu koji je mukotrpno radio i smišljao ove teške prepreke? Ja ga uopšte nisam primetio, moram da ti Jer je on kažem. nevidljiv. Ja sam samo čuo glas. Da. Neki ton si čuo. Ja sam samo čuo njegov glas, jer je on, nisam ga uopšte primetio, ali primetio sam da je rekao češće Nego ređe. Da. Ako je sve kako treba, možemo da krenemo na takmičenje. Temperatura na borilištu je 22 stepena, voda je onako hladnija, tako da biće zubato sunce. Biće gusto, mi jedva čekamo, kao i vi, da vidimo ko je naš prvi takmičar za danas. Prvi takmičar se bavi muzikom, muzika mu je sve u životu i kaže da bez nje ne bi mogao da diše. A dok bude prelazio ove poligone, spremio je specijalnu melodiju. Ćao, ja sam Marko Altman, dolazim sa Novog Beograda, 91. godište sam, studiram muziku, 3. godina, klavir sviram. Klasična muzika, to studiram, a sa strane volim da sviram i house, narodnjake, neke popularne. Nisam neki emotivac. Kad se uvatim za nešto, jako sam uporan, hoću tu da odem do kraja. Možda mi je glavna mana što volim da spavam. S Novog sam Beograda, zovu me Mare. Kad budem pobedio, svi će vikati bravo care. Ušao sam u Vitezove iz blata. Videli smo ga, Marko Altman. On kaže ne može da diše, on ne diše vazduh, on diše muziku. On diše ton. Pa na nos. Pa kako diše? Pa na nos diše. Pa na nos. Marko Altman. Momak svira klavir, fantastičan momak koji svojim prstima dugim
proizvodi razne melodije kako po belim, tako i po crnim dirkama klavirskih instrumenta. Marko Altman je inače nikad... Nemačkog porekla. Ali nije dovođen nikada u vezu sa nagrađivanim rediteljem Robertom Altmanom. Inače je nemačkog porekla i kao Nemac jedan od međunarodnih takmičara na našem poligonu. Imali smo Španca, evo ga sad Nemac. Evo ga sada Nemac. Hajde da pogledamo. Da li je Marko spreman? Da li si spreman? Kako nisam, naravno. Reci mi, koja je to melodija koja će te pratiti dok budeš preskakao ovu prvu etapu? Neka bude recimo Duh Aste od Rammsteina. Eto, malo energije. Malo energije. Energy. Odlično. Rast. Odlično. Prava stvar. Je li ima ne treme? Nema. Evo neka porukica. Porukica, pozdrav za sve koje volim, koji me gledaju. Vidimo se u drugoj etapi. Vidimo se u drugoj etapi, tako je. Skini džojzlice i stavi kacigu. Thank you. Marko, da li ti je nekad neko rekao da imaš zvezde u očima? Upravo smo vidjeli te zvezde. Zvezde, u mojim očima. 3-4 pozor pali. Srećno! Sjajno se dočepo se mali bata. Mreža iz vitezova iz blata. Dugački prsti. Samo da ih sačuva. Sad vidimo, treba će mu zbog klavira. Kako je ovo baš zamislio? Ovdje je Ne bilo sviđa mi se malo... ovo kako je prešao mrežu. Ovdje je bilo malo više rizika. Nadam se da je diskus u redu na kičmenom stubu. Ajmo sad idemo. Poput Beethovena! I kakva uzbuđenja nam priređuje. Marko Altman svojom rizičnom vožnjom kroz ove prepreke ne štedi se ni trenutka, čuvaj prste da ne bi mogao samo da sviraš durove, a molove ne. A molove čao. A molove samo sipaš gorivo na molu. Ajmo sad da vidimo, pazi sad, aha. Ajmo sad da vidimo. Da li ćeš tim tvojim dugačkim prstima klavirskim uspjeti da izvučeš? Traži oslonac. Ovaj mokri kanap. Traži oslonac. U životu, generalno. Našao ga je u klaviru. Opa. Diskus hermija, 4. prsten. Ne odustaj, Mare. Stao je da razmisli. Sada. Opa. Ajmo sad. Drž. Eto ga. Ozbiljno teška prepreka, rotirajući balvani. Tu si. Imaš. Tu mu je gotovo otišlo 20 sekundi, ali evo ga. Uspeo. Prilično se zamorio. Da li će rasporediti snagu? Publika je fantastična. Pravilno. Op, dobro prelazi. Mora da se ubrza. Marko, koja je najveća planeta sunčevog sistema? Jupiter. Tako je! Ajde dalje! Mokre noge, blatnjave, izdržao je siluete. Vidimo sada. Ajmo! Samo da se ne zaustavi. Ajmo! Ajmo, Marko! Da vidimo da li će ga ovo koštati. Evo ga! Bravo, Marko! Koje vreme? Ja mislim da ti je melodija pomogla. Šta ti? Jeste. 2 minuta i 37 sekundi i 37 stinki, više nego dobro. Očekivao sam bolje, ali sam malo zapeo na kanapu. Svi zapnu kod tih kanapa, šta da vam radimo, takvi su ti kanapi. Ali vidimo se u drugoj etapi, Maša, bio si odličan, ćao. Marko Altman uz muziku Rammsteina triumfalno do druge etape.
Nije mu bilo lako, pogledajmo kako je Marko prelazio mrežu. Odlučio se za jedan drugačiji stil od ostalih takmičara. Izlaska sa mreže, mene je to uplašilo. Dobro je da nije došlo do povrede. Evo, pogledajte. I sada gume. Skok, poletao je kroz vazduh, dočekao se na jednu gumu i prizemljio na blato. I onda, epopeja na misterioznim brazilskim valjcima, jedan pokušaj, vidite, drugi, treći, ne zna im se broja. Svaka čast, Mare, svaka čast, spremi nam neku pesmu za drugu etapu koja će da te nosi kao golub. Pismonoča. Dobro. Sjajan je Žarko Lazić u ovom sunčanom danu. Žarko, na tebe sunce zaista deluje sjajno. Imaš neku kremu malo da stavim na telo da se osunčam. I on si na Lile, Željka i suncobran 10 eura. 10 eura? Pa izvoli. Da vidimo ko je naš sledeći takmičar na našoj prvoj etapi. Pored Marka tu je I takmičar koji je po zanimanju komercijalista. Ju, vidi, obrnu se, Bojan. Vrati se. Hobi mu je tenis. Vrtoglava najava. Da nije to možda neko iz porodice Đoković. Ipak je u pitanju Ivan Petrović, komercijalista. Sve komercijaliste dobiju posao u komercijalnoj banci ili kako to ide? Pa ja mislim da da, kako znaš? Ili u agrokomercu. U agrokomercu. A dok ne krene Ivan, mi možemo samo da napomenemo, inače Ivan pre nego što se odlučio da bude komercijalista, on je kosmonaut. Dugo vežbao da postane kosmonaut, međutim poslušao je savjet majke i odlučio se za komercijalu. Jeste, obično. Eto, njega je porodica usmerila, nadamo se u pravom smeru. Super. Ivane, reci mi, da li ima posla? Pa naravno da ima. Ima posla, jeli? Iako je teško vreme, ima posla. Teško vreme, a boga mi je teško i ova prva etapa, posebno mreža, obrati pažnju. Ili imaš neku taktiku? Pa nemam, gledajući prethodne takmičare, otprilike su svi iste greške pravili. Sad pokušat ću da oko ovih guma. Dobro, tvoja građa je idealna, što bi rekao Žarko, za ovu prvu etapu, odnosno za naše poligone, zato se spremi, stavi kacigu i možeš da kreneš u osvajanje prve etape. 3.89 može da krene, kaciga je na glavi, 3-4 pozor pali, sada. Kratak! Malo mu je falilo, ali... Malo. Pogrešna procena na početku. Kao što smo rekli na početku, pre nego što je krenuo, njegova želja da postane kosmonaut može da mu se ostvari ukoliko ovu etapu pređe onako kao što je to NASA zadala. Malo tvrđe prizemljenje. Dobro se ovde snašao. Evo ga već na izlasku iz druge gomile žutih guma. Ovo je otprilike kao kad izlaziš iz Space Shuttle-a. Upravo se parkirao na Mesecu. Prolaz u bezvazdušni prostor. I voda. Je li ima voda i blata na Mesecu? Evo ga sada. Inače, Ivan u svom kraju, u kraju ga prepoznaju kao jednog fair play igrača, jer sve što radi i čime god da se bavio u društvu uvek je delio na pola. Tako da nadam se da će i stan da podeli na pola sa svojim najboljim drugom koji se zove Žarko Lazić. To bi zaista bila odlična ideja, naša ekipa bi došla da to snimi i isprati tu deobu. Taj transfer ugovora. I pogledajte te posebno dizajnirana obuća iz NASA. Ajde. Tako je, sedni. I u kom gradu je sedište Ujedinjenih nacija? Teško pitanje, ali ti kao čovek koji te... 5, 4, 3, 2, 1, Brisel. Upalite stolicu! Upalite stolicu! To je ona velika staklena zgrada na obali reke u gradu New York City.
sad ćemo da vidimo. Ne znam na koju stranu ide, pogledao je levo, pogledao je desno.